Pozdrav dragi moji, hvala vam što ste tu, hvala što pratite, hvala što ste se subscribe-ovali. Ja se radujem i svakom novom videu. Nadam se da ste pogledali one stare videe sa zdravom ishranom. Drago mi je ako je neko nešto isprobao pa je napisao u komentarima, čisto da znam koliko vas prati, koliko se hranite ovako kao ja. U međuvremenu je došlo do malih izmena, ja sam promijenila još nešto što se tiče ishrane kod mene. Tako da narednih dana sve što budem snimala to će biti nešto novo. Ja sam ovih dana išla u nabavku da tražim neku hranu koju ja trebam da jedem. Da ne bi jela onu koju ne smem da jedem. Tako da sam radila neki program čišćenja organizma gdje sam izgubila još dosta kilograma koji se ne mjerim, ali vidim jednostavno optički. Ali po meni nisu samo kilogrami, nego toga đubreta koga sam imala u svom organizmu. Tako da sam počela to da jednostavno čistim. U ovom videu želim da snimam nešto zanimljivo što sam ja jurila po svim prodavnicama da nađem, pošto nisam znala gdje to ima. Našla sam, ali ima u različitim vrstama koje trebam još da kupim, čisto da imam u kući, pošto ne spremam samo za sebe, spremam i za moje ukućane. Čak sam polako i detetu počela indirektno da uvodim, što on i, eto, verovatno 100% ne zna. Ali nema veze, rekao je da njemu to ne smeta. Tako da, eto, idem sada da sebi spremim nešto za hranu. Sad ću da vam otkrenem kameru šta sam to kupila i šta koristim za sebe. Čisto da vas uvedem u taj novi moj program koji ja koristim i da vidite možda nekome to koristi isto, tako da će da prepozna. A u međuvremenu, hvala vam što ste stisnuli bar jedan like, subscriber ili ste stisnuli to zvonce koje će da vam stignu svi naredni novi videi. I radujem se tome što se družite sa mnom i pišite mi u komentare da li koristite to i da li ima nešto još što nisam našla da nađem ko ne jede gluten i ko ne sme da jede gluten. Ja sam dosta namirnica što sam imala već kući, sve sam izbacila što ne smem, ali ja ću to da vam pričam u nekom drugom videu, a sad okrećem u kameru da spremim nešto da jedem. Evo ovako, vidite, ovo je pasta, malo je čudne boje, ali ja sam htjela da promenim zato što sam primetila običnu pastu ne mogu da jedem. I tražila sam nešto drugo, ali sam uradila test da ne smem da, mislim, kada sam uradila test, shvatila sam da ne smem da jedem gluten. I kupila sam pre neki dan ovu pastu, koju sada prvi put spremam. Čisto želim da vidim kakva je, meni je sve ukusno, sada sve one ukuse što nisam imala, ja sam to sad počela sve više da jedem. Ali ovu pastu spremam, ona je gluten free, znači nema brašna, ja sam primetila da od ove stare meni imam reakcije na to, tako da sam to izbacila, ali sam naravno imala u kući kao i svaka mama. Tako da sam ovu našla od crvenih lincen ili od crvenog sočiva, kako se kaže, mislim, kod nas. A ako nisam dobro rekla, ja se izvinjavam, morate da potražite. Ja ću da stavim sad ovako u vodu, znači u šerpu pa u vodu. Ona se kuva od 6 do 7 minuta, mnogo manje nego ova pasta. Ovdje što vidite, ovih dana sve što nisam snimala, ja sam već dosta upisivala, tražila nove recepte, sve što meni treba. A vi ako imate nešto novo što znate gdje mogu šta da kupim što se tiče glutena free, da znači nema glutena, vi meni napišite dolu u komentarima da bi znala, stisnite bar taj like kao podršku, a ja idem da naspem još vode ovdje i da stavim da se kuva. Pošto ja jako malo jedem kuvanu hranu, ovo je čisto kada sam kod kuće pa da nešto malo promenim, jer meni je dovoljna jedna banana, dve u toku dana, nešto malo badema i to je to. Znači danas baš želim nešto da promenim i evo kuvam njih i idem da stavim da vidim, pošto ima, ne znam da li ste vidjeli, ima i od graška već pravljenog. Pravljene nudle, čak sam primetila da su na internetu jako jeftinije da naručuje se na Amazonu, tako da još nisam naručila, ali snimat ću i to. Tako da, eto, idem da kuvam, a vi stisnite taj like i ostanite u celom videu da vidimo s čime ćemo da jedemo njih danas. Evo ovako, ja sam stavila ovo na šporet,
Nisam stavljala ni soli, ni bilo šta, samo hoću da iskuvam, a mogu malo soli da stavim, ne znam, neću sad, poslije ću, stavit ću ovdje sad odmah soli malo. Neću puno, pošto ne znam sa čime ću da jedem. I naravno stavit ću jedan poklopac da zatvorim, da ne bi jednostavno para izlazila u celom stanu. Idemo, let's go. Znači, idemo da kuvamo sebi ručak za danas. Ostanite uz ceo video da vidite kako će to da ispadne. Evo, već je ovo skuvano, ali ja ću da ostavim još malo da se opusti u vodi, tako da može da bude onako mekano, pa ćemo vidjeti kako će, pošto prvi put ih kuvam. Idemo ovo sve da procedim i da ohladim i pravimo nešto dobro. Evo ovako, to je gotovo. Ja sam stavila ovako da se to samo još malo odsedi, ali to je gotovo. Stavljam ovdje u činiju. Nadam se da vidite sve dobro. Evo, to čak ima i previše što se mene tiče, ali dobro. Od viška glava ne boli. Ja ću u ovo da dodam, pošto nekako ne stavljam puter. Ne znam da li ga više imam u frižideru, mislim da nemam, možda imam nešto za dete. Stavit ću malo, kako se zove, lanenovog semena. Hladno ceđenog. To će mi biti kao onako malo masno. Mada i to ne mora što se mene tiče, ja se samo malo šalim sa time jer ne mora da bude nešto masna hrana, ali eto, uzela sam ga pre par dana i jako mi dobro služi što se tiče probava čišćenja creva jer pijem nešto sada za creva, neki probiotik, mislim da se tako kaže. A ako se ne kaže, ja se izvinjavam. Uz to, pošto ne znam šta bi dodala za hranu, šta bi još jela uz ovo, kupila sam pre par dana i vidjela sam da mi odgovara domaći neki ajvar. Ja ću to sve ovako lijepo da stavim. Nadam se da ću ovo sve moći da pojedem, pošto stvarno nisam gladna, a već danima sam na autofagiji nekoj. Ne da ja to namjerno pravim, nego jednostavno kada sam počela da čistim organizam, ono je već krenulo sa čišćenjem organizma i autofagija je automatski sama počela. Znači, juče sam jela oko 6 sati, a danas je već 4 popodne i 16:16. Znači da je to jedan već veliki proces autofagije koji je krenuo. Tako da sam presrećna što organizam tako dobro radi, mada se moj organizam godinama već čisti i da je to tako dobro krenulo. Tako da evo, ja sam spremila sebi da jede. Nadam se da će to i vama da se svidi, pošto nisu obične ove, kako se zove, lincen ili sočiva, već su ova crvena, ne znam da li ih neko jede, da li ih neko ne jede, to svako pravi po svom izboru, ali su bez glutena, što mi jako znači. Već sam probila tu bezglutensku hranu i jako sam zadovoljna, tako da idem ovo da jedem, a vi stisnite bar taj like kao podršku, zvonce, da čujete nove videe, pošto stvarno imam toliko stvari koje trebam da nasnimam. Mada sad idu malo ređe videe, otprilike na 7 dana i bit će mi jako zadovoljstvo da vi ovo sve pogledate i da vidite i vidim da ljudima dosta služe moji videe i da su zadovoljni i da pričaju i ona zdrava ishrana koju sam ja bila pomerila za par dana jako je nekome dobro došla zato što je baš pala u post gdje su ljudi bili prezadovoljni, tako da vam hvala od srca i pišite u komentare da li ste probali gluten fry i šta mogu da nađem još od bezglutensku hranu. Meni bi jako značilo da mi napišete šta ima još bez glutena, zato što ja još uvijek istražujem i tražim i spremam razne neke stvarčice, pa eto, ako imate nešto da mi pomognete i vi meni, da mi kažete bar gdje mogu šta da kupim, gdje šta ima, da mi napišete u komentarima. Vrlo bi vam bila zahvalna, možete da se javite preko Instagrama, da zapratite Instagram ljubica.oficijel ili ljubica detox, to je nov koji je otvoren i
Hvala vam od srca, možete zapratiti ovaj drugi YouTube koji je Ljubica Moć prirode. Na njega će, sada obustavljam videe da pravim iste, pravit ću nešto novo, ali vidjet ćete šta imam. Pa eto da se družimo malo više. Veliki pozdrav!